Uvažena porodico Milić, časni oci, braćo i sestre, pomaže Bog. Izrazite mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama u Nišu, u gradu za koji me vežu divne i velike stvari. Blagodarim na časti da budem danas među vama. Kada ste mi saopštili da ću dobiti plaketu mira, mislima, ali i celim bićem, vratih se u dane kada sam spoznao potpuni nemir. Bio sam 10-godišnjak uznemiren porodičnom dramom i tragedijom koja je trajala pune 2 godine. Vratih se u vreme rata u Bosni i za nas teško u 1995. godinu. Mi Rokići potičemo iz jednog grada podno planine Oštre, grada Gorštaka i dobrih ljudi, ali još lepše Božije prirode. Bosanski Petrovac, selo Kolunić, Bujadnice. Naš centar i glava porodice bio je deda Drago, Marinkov otac. Čovek širokog osmeha, nekada oštre i svoje naravi, ali uvek svetlih i blagih zelenih očiju koje su milovale svakoga ko bi pred njih stao. Voleo je ljude, nije delio po veri i naciji, već po onoj poznatoj ili si čovek ili odstupaš od tog najbitnijeg poziva za nas koje je Bog stvorio, biti čovek. Ali početkom 90. godina velika tmina je prekrila Bosnu i njene krajeve. Udari brat na brata, komšija na komšiju, Bog na Allaha, Allah na Boga i sva se ta drama odigra u glavama nesrećnih, uznemirenih i izgubljenih duša. Drago nije to prihvatao, nije želeo rat, želeo je mir. U tim tmurnim danima na početku rata u svom polju je našao beživotno telo svog najboljeg prijatelja Osmana, dobrog čoveka kog su nemirne duše na pravdi Boga pogubile. Drago, starina koja je zagazila 8. deceniju, čudesno snažan, kroz plač i suze je poneo telo svog prijatelja i časno ga sahranio. Nekako je opstajao na svojoj rodnoj grudi sve do te 1995. godine, kada se moje porodici izmiče tlo pod nogama i veliki nemir se uvlači pod kožu. 2 godine smo tražili Dragu, molili se Bogu da je živ, pa makar i u logoru, ljubav bi ga oporavili, ali uzalud. Sve je slutilo na ono najgore. 1997. godine Dragino telo je nađeno u masovnoj grobnici zakopano u zemlji 2 godine. Mučen, sečen i na kraju završavao zemaljski život posečenog vrata, baš kao nekada i Sveti Vukašin. Mučenički otišao Gospodu u naručje. Ima li dalje od ovog nemira? Ima li koraka koji nose telo dalje kroz život? Ima. U jednom momentu sam se našao na raskršću. Gospod mi je svetlio put dedinom žrtvom i pokazao kuda da idem. Pokazao mi je put mira. Pogledao sam očima mog nebeskog deda Drage, očima koje su još svetlije nego što su bile, i tada mi je u svetlosti rekao: Majkane moj, kako nas je uvek zvala, zahvalan sam tvojim roditeljima što ti mržnju nisu usadili. Marinko i Slavica su Božijom milošću tu veliku ulogu odigrali. Znaš, majkane moje, ovde više ne vidimo palim ljudskim očima. Ovde ne vlada logika na koju smo navikli na zemlji. Nama treba oproštaj. Nama svima treba mir. Mi ne želimo osvetu, jer osvetom ova divna svetlost i bezbrižnost postaju škrgut i rika i na nebu kao i na zemlji. Te nesrećne duše što su činile zla nisu znale šta čine, jer nijedna duša ne dolazi nemirna na zemlju. Možeš li zamisliti taj strah i pakleni vapaj kad zločinac ode u večnost i kada se u potpunosti osvesti i vidi šta je mogao da bude za života, a gde je stigao? Pakao nije potreban od muke i sramote same duše, kada se nađe licem u lice sa onim koji nam je dao život. Zato, majkane moje, moli se za tu dušu kojom je zlo učinilo. Znam da je teško to i prevaliti preko usta, ali moraš. Ponavljaj molitvu svakoga dana, primit će se i Gospod će ti pomoći da iskreno oprostiš. Veruj mi. Jedina želja mi je da svojom žrtvom donese vama blagoslov, ali taj dar morate odlučati oproštajem. U suprotnom, kroz generacije će se prenositi kod koji će se u nemirna vremena negde probuditi i doneti novo zlo. Zapamti, majkane moje, mir se osvaja pokajanjem i praštanjem.
Draga braći i sestre, o nemiru pričaju oni koji ga nisu osjetili. Na rat i zlo huškaju oni koji suštinski imaju mir, a svojim palostima umišljaju i izazivaju nešto što, ne daj Bože, da ostane na svojoj koži. Zahvalan sam Bogu i mom deda dragi, što su mi dali mogućnost da svetu pokažem da može i drugačije. Na to nas je i sam Gospod Isus Hristos pozvao, rekavši prvi put u istoriji, ljubite svoje neprijatelje. Jedino tako ćemo imati mir sa sobom, ali i sa drugima. Opraštam ti, dušo, i molim se Bogu da ti oprosti za nedavno učinjeno ka našem dragi, a Gospod milošću svojom da te nastani u rajskom naselju. Mir svima.